koliko svega ima ovdje. Razumem da vam se sviđa, ali ono što ću vam sada pokazati svidjet će vam se još više. Novi iPhone izgleda cool, zar ne? Tako je. Voljela bih toga dobijem. To je divno. Svako ima mogućnost da ga osvoji. Stavit ću iPhone ovdje za više motivacije. Jao, prelep je. Potpuno se slažem, Suzy. Pa, vreme je krenulo, želim vam sreću. Počnite. Here we go! Moram se ubrzati, inače iPhone može otići nekom drugom. Za početak ću izabrati odgovarajuću boju. To nije to. Što je ovo? Možda crnu? Ne znam, nekako je mračna. Tako je, znam šta da radim. Treba uzeti običnu jabuku i zagristi je sa jedne strane. Tako je. Sad to vrlo liči na logotip koji mi treba. Samo ću ga zaokružiti, pola posla je urađeno. Bitno je ne žuriti, linije moraju biti ravne. Nešto mi to slabo liči na jabuku. U redu, pokušat ću da popravim sve. Samo ću dodati konturu. Tako je već mnogo bolje. A sad ću još docrtati kameru.